sastanku. Dobar dan i dobrodošli u drugu epizodu našeg podcasta Reci nešto, odnosno Tu i Dićka. Ja sam Snežana, a moj današnji gost je Predrag Miljković, mladi advokat iz Kosovske Mitrovice, odnosno koji živi u Radio Kosovskoj Mitrovici, koji je zbog prirode svog posla morao da nauči albanski jezik. O tome kako izgleda baviti se advokaturom i koliko je bilo teško savladati albanski jezik, danas govorim sa mojim gostom. Predraže, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Mirdita. Pa što vidim. Kako si? Lepo. Hvala vam i hvala ti Snežana i hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju ili podcast, kako to kažete. Nadam se da ću biti dostojan gost za ovu vašu lepu emisiju. Hvala tebi što si se odazvao našem pozivu. Nema na čemu. Kako ti se čini naš studio? Prelepo je, baš je lepo, baš ste super sredili i prijatno mi je. Ili ću da krenem sa nekim odgovorima? Možeš. Evo, moje prvo pitanje je šta ti radiš u slobodno vreme? U slobodno vreme? Ja u zadnje vreme gledam serije najviše i obožavam Politikin zabavnik. Pa se time bavim, što je malo začuđujuće. Odmaram od ove neke dosadne literature, da kažemo. Nemam nekih posebnih hobija, nemam ni mnogo slobodnog vremena, budući da sam sad počeo, da kažemo, sa tim nekim ozbiljnijim radom i kancelarijom, to već kako vreme odmiče napreduje, pa imamo sve više i više posla, a i generalno u Mitrovici imamo veliki problem sa deficitom, rekao bih, advokata i uopšte pravnika. I onda imamo tu taj povećan obim posla. Tako da mog slobodnog vremena. Pretpostavila sam da nemaš baš mnogo slobodnog vremena. Jeste. Ja volim jako često da pitam ljude šta su htjeli da budu kad porastu, pošto uvek kad je neki tako ozbiljan posao u pitanju kao što je biti advokat ili ne znam lekar ili tako nešto, nekako ne mogu da zamislim kako neko kao dete može da kao poželi tako nešto. Pa mislim, ajde, reći ćemo malo, pričali smo malo pre ovog podcasta o tome. Zapravo nikada nisam želeo da budem pravnik. Iskreno, nikada to nisam ni imao u nekom planu. Ja sam, moj taj neki put obrazovanja tekao sasvim drugačije. Ja sam završio srednju medicinsku školu. Meni je pravo došlo nijotkuda. Ne znam ni sam kako sam počeo sa pravom. Kad sam bio mali, želeo sam možda da budem glumac najviše. Bavio sam se glumom. Za malo da budemo kolege. Da, za malo. Pa možda je zapravo advokatura neki kompromis između glume i prava, jel da? Da. Ako možemo tako da kažemo. Voleo sam glumu. Bavio sam se amaterski kao malo par godina time. Mislim, bio sam baš mali. Šta znam, stvarno ne znam kako sam završio na kraju u advokaturi, ali mi je drago, nikada ne bih to promenio. To je malo teklo, kako bih rekao. Ja sam završio srednju medicinsku školu, pa sam hteo da upišem kao medicinski, pa to nije kao bilo, pa sam onda hteo neku kriminalističku akademiju, pa i od toga ništa nije bilo i onda je kao taj neki, kako se to kaže, prijemni bio isti i onda sam upisao prava i krenulo mi je stvarno odlično, baš je to teklo kao super, završio u roku i tako sam se nekako našao na tom putu. Zapravo, kada sam diplomirao, ja nisam se odmah usmerio ka pravima, ja sam radio i nevladinim organizacijama i tako dalje. I onda sam u nekom trenutku, to je bilo neke 2017-18. godine, prestao da radim za tu jednu organizaciju za koju sam radio i krenuo da stažiram u sudu. Mislim, stažiranje u sudu je onako besplatno i onda sam ja hteo da se, ne znam kako sam to u sebi odlučio, a sam hteo sam da počnem da radim nešto konkretno, stvarno. Mislim da ono zašto sam se obrazovao, da počnem sa tim. I krenuo sam da radim u sudu kao pripravnik u osnovnom sudu u Lipljanu. Sada zanimljiva stvar je što sam ja prvi pripravnik srpske nacionalnosti od rata u osnovnom sudu u Lipljanu. Bilo je nas tada, ne znam, oko 20-ak pripravnika i jedini sam ja bio srpske nacionalnosti. Ja sam tada govorio albanski jezik vrlo onako, kako bih rekao, pa ni prosečno, možda manje od prosečno. Ja sam radio po Prištini pa sam tu kao pokušavao
to naučim, čak sam neki kurs, nešto išao par meseci. A međutim, kad sam počeo u sudu da radim, onda sam shvatio koliko mi to treba, jer rad u sudu nije samo rad sa sudijom, tu je rad sa strankama, uglavnom u početku u pisarnici, u prijemnom odeljenju, to su uglavnom ljudi koji imaju. Radiš. Prvo sam naučio neke fraze kao šta vam treba dokumenata i tako te stvari. Ili kao, fali vam jedan papir. Da, fali vam jedan papir i te stvari. Onda sam stvarno te neke floskule naučio na pamet i onda sam ih super izgovarao. Imao sam nekih smešnih situacija iz suda. Mogu vam ispričati jednu, mislim, ako nije... Može, naravno. Ja sam jedno vreme u sudu par meseci radio na izdavanju ovih potvrda da niste osuđivani, znate. I bila je jedna situacija mnogo smešna kada je došao jedan Albanac, a prije toga morate u policiji izvaditi jednu potvrdu da niste pod istragom trenutno. I verovatno da mu je u policiji Srbin izdao tu potvrdu, nije pod istragom. Ja sam došao kod mene i na albanskom pita me kao da mi izdate tu potvrdu. Ja proverim u sistemu, a on je već bio valjda osuđivan i ja kažem izvinite gospodine, ali samo sa opomenom, ne mogu vam izdati kao bez ičega. Mi se to na albanskom pričamo. I on kaže u jednu trenutku uzima onako demonstrativno iz policije i kaže pogledaj, Srbin mi je dao, ti nećeš. I onda smo se svi smeli, naravno. Mislim, ja nisam... To oko jezika mi je jako zanimljivo, ali to ću ostaviti za malo kasnije. Pošto, ti si studirao prava u Mitrovici, ali tako? Jeste. Mene interesuje koliko se razlikuje studiranje prava od prakse kasnije. Mislim, ja to nekako zamišljam kao... učiš ta prava, to napamet i to sve, ali kontam da nije baš tako u praksi. Mislim, dosta se razlikuje. To je baš vi na pravnom fakultetu naučite neke osnovne pravne institute, šta, ali kako da do toga dođete u poslu i to je mnogo teže. Mislim, na pravnom fakultetu vam niko neće reći da morate 100 puta otići u katastar ili 100 puta otići u opštinu za neki papir i da 100 puta morate nešto zameniti, ispraviti i tako dalje. Vi samo naučite, na primjer, da, ne znam, tamo nasljednici imaju određena prava ili da neko ima kako to teče, da kažem uopšteno, to neko nasljeđivanje ili taj neki kako podneti tužbu i tako dalje. Ali vam niko ne kaže kako da to tehnički izvršite, znate, kako da to, ne znam, ili napišete da to bude baš onako tačno. Znači u suštini kao i u svakom drugom poslu, u principu praksa je dosta važna stvar. Pa da. Mislim, meni, iskreno da nisam radio u sudu, ja sam godinu dana radio u sudu i onda sam godinu dana radio kod advokata i da tamo nisam radio... ja bih baš imao ozbiljnih problema, jer stvarno se to... Mislim, sećam se svog prvog dana u sudu i sećam se svog posljednjeg dana u sudu. Prvi dan ti si na prijemnom, ne znaš ni kako izgleda tužba, bukvalno. A zadnji dan ti kao presude radiš tamo bez problema, neki pomažeš sudi. Mislim, kažemo da ti radiš, ali kao ti pomažeš sudi. A je li to bio tvoj prvi posao ili si nešto radio ranije, nemam pojma? Mislim, nevezano za advokaturu, šta god. Ne, radio sam od 2015. godine, radio sam u Danskom savjetu za izbjeglice. U međuvremenu sam, dok sam stažirao, radio sam, malo možda ko zna, radio sam kao nastavnik srpskog jezika u Prištini. Imao sam privatne časove srpskog jezika, školu srpskog jezika, Priština School of Language u okviru njihove škole. Ja sam bio kao nastavnik srpskog. Imao sam baš dosta polaznika, dosta učenika. Polaznici su bili kao albanske nacionalnosti? Da, 90% njih. Imao sam par nekih kažemo stranaca i to mi je išlo super i pošto je sad taj neki pripravnički kao radiš besplatno, volonterski, pa sam onda kao neki način da nešto zaradim, držao te neke časove u Prištini i baš mi je onako super išlo i ta škola je super radila, imao sam dosta učenika i lepa druženja i baš sam video, kako da kažem, Prištinu u jednom drugom svetlu, onako malo smo se tu družili, izlazili i tako dalje. I nakon toga sam, pa ne znam, nakon suda sam odmah krenuo kod advokata i onda sam posle sam otvorio kancelariju. A pre toga nisam nešto radio posebno. Dobro. Sad da dođemo na temu albanskog jezika. Ti albanski jezik govoriš jako dobro, ali tako? Vrlo dobro. Šumir. Vrlo dobro. Kako da kažem to? Šumamir. Šumamir. Dobro, upamtit ću to. A kada si počeo da učiš albanski jezik i zbog čega? Pa, budući da sam ja iz Lipljana i da moji tamo žive, mislim, uglavnom se misli da to znam iz detinjstva, da sam ja porastao sa Ne, ja sam albanski počeo da učim tek 2015. godine kad sam počeo radim u Prištinu.
Sećam se znao par reči, to je bilo baš onako siromašno, ali sam uvek imao izvanrednu želju da ga naučim, stvarno. I uvek je najzanimljiviji onaj trenutak kad ti naučiš da pričaš i to se samo desi nekako. Odjednom ti si u nekom razgovoru negde i ti kao pričaš. Čovječe, znam. Nikada nemaš onako jasan moment, evo sada znaš. Ili ne znaš, nego se to samo spontano desi. Ja sam 3-4 meseca pohađao kurs albanskog jezika kako bih malo se bolje upoznao sa gramatikom, pisanjem i tako dalje. Ali sam, mislim da sam najviše naučio u sudu. Stvarno. Tada sam baš imao puno kontakta sa strankama, sa ljudima i onda mi je baš trebalo i to kao nekako krenulo rečenica za rečenicu. Kao prvo sam naučio te floskule o kojima sam pričao malo pre, kao znam tačno da kažem to i znam za koji odgovor. A onda sam krenuo kao malo življe. Ako možeš samo, izvini, da se približiš. Aha. Onda se kao krenuo to malo življe, onda kao malo slobodije. Naravno, tu pogrešiš jednom 50 puta, obrukaš se sigurno jednom 50 puta, kažeš nešto što ne bi trebalo, ali dobro. Jel pamtiš koja je bila prva reč koju si naučio na albanskom? Pa da, mislim, to je uvek mirdita, osim psovke. Da, ja sam prvo psovke naučila. Uvijek u svakom jeziku prvo naučimo najgore. Pa to tako nešto, te neke osnove. I koliko ti je vremena otprilike trebalo? Rekao si da si bio na tom kursu koji je trajao 3 meseca. Da, pa mislim da u suštini od kad sam ja se zainteresovao da naučim jezik do momenta kad sam ja progovorio jezik, pa nekih 2,5-3 godine, sigurno. Pa dobro, to je relativno brzo. Pa da. Mogu se pohvaliti da mi jezici kao idu od ruke, što bi rekli. Da. Pa tako nešto, 2,5-3 godine. Mislim da tako nešto. Naprimjer, dobro, pored albanskog govorim engleski, tečno, ali kada govorimo o nekoj stručnoj, naprimjer pravničkoj komunikaciji, onda mi je albanski 100 puta bolje nego engleski, a na engleskom, naprimjer, ne znam osnove pravničkog, a na albanskom. Sjajno. Ovako, građani se s vremena na vreme, da ne kažem često žale, da se ne poštuje zakon o upotrebi jezika. Ja sam to baš pričala prošli put kad je bila Zulfija Jakufi, moja gošća, da sam se našla u situaciji da sam bila u Istoku gde se nije našao u tom trenutku niko ko govori albanski jezik. I prosto da moj otac nije govorio albanski, ne znam kako bih se baš snašla. Tako da mene interesuje kako je tvoje iskustvo sa jezicima u... Moje iskustvo kao advokata, konfliktno. Šalim se. Da, vrlo mi je i više nego jasno o čemu pričate. Mislim, pretpostavljam da si ti susreo sa tim. Milion puta. Evo, ispričat ću vam, mislim, neka svi čuju šta. Pre mesec dana otišao sam u opštinu Srbica da bih pribavio, čini mi se, ne znam, ajde, recimo, posjedovni list. I imao sam ovlašćenje od notara, od svog klijenta, naravno, ovlašćenje overeno, ali na srpskom jeziku, overeno od notara u južnom delu. I ja sam priložio ovlašćenje kako već ide podno zahtev da mi to izdaju i da bi službenik koji je onako mojih godina kaže šta ti ovo, ja ovo ne razumem. Ja kažem dobro, to je ovlašćenje od notara, ti ako ne razumeš pozovi prevodioca, naravno. Pritom, ja uvek prvo govorim albanski kad dođem u tako neku instituciju, a da bih skratio sebi posao oko toga. I uvek je lakše. Mislim, i meni je lakše da govorim dobro albanski. Ali sam kod njega vidio to kao, znaš, kako bih rekao malo o neki odboj. I on kao, ja to ne razumijem. Ja kažem, zove prevodioca. On kaže, nemamo mi prevodioca. I onda se kod mene javi. Onda ja neću pričam više albanski. Onda ja pričam srpski. Rekao, dobro, onda pozovi kolegu ili koga već. Imaš neka ti prevede. Ako ne, ja ću da ti prevedem, ali ti mi moraš to izdati. Ne kao ne moram. I onda, mislim, to je jedna od situacija. Dešavalo mi se dosta puta, baš dosta puta. Meni je žao, stvarno, ja verujte mi da to... Imao sam i u Prizrenu skoro isto takvu jednu sličnu situaciju, gde se neko nađe, mislim, uvek ima raznih ljudi, da li je to njemu nešto lično, kao možda je malo ostrašćen, možda nije. Da sam se ja sa službenikom raspravljao oko toga da li se kaže posjedovni list ili kako on kaže sertifikat o pravima na nepokretnosti. Zato što mu posjedovni list zvuči kao malo srpski, pa fljet posedus na albanskom. Ili kako on kaže certifikatan bi, ne znam, ajde sad kako bi bio paljut šmiri. I onda smo se oko toga toliko raspravljali da je bilo neprijatno i ja sam stvarno kao želeo samo dobro da završimo. I sad se ja se okrećem ovako od onog šaltera, kao završili smo i on skače, ko se ovaljira? Da, kako nisam reagovao. Sad ti je donalo
u suštini to što govoriš albanski jezik? Pa, Mislim, pretpostavljam ti u poslu bilo korisno. na primjer, u sudu mi je to uvek mnogo pomaže. U sudu je to drugačije. Nije to... I postoji velika razlika između, na primjer, službenika po institucijama i sudova. U sudovima to uvek mnogo, da kažemo, i meni korisnija i mnogo bolje i lakše. Pa ne znam, dosta puta se desi, mislim stvarno kada imamo neke, da kažemo, dođeš da odložiš ročište ili dođeš da zameniš kolegu nešto kratko, pa onda je tu malo dokle sudija obezbedi prevodioca, možda u tom trenutku nije tu i tako dalje. Ja onda kažem na zapisniku da razumem jezik, albanski jezik, možemo nastaviti da se to završi, što bih čekao pola sata prevodioca kada, na primjer, možemo to 5 minuta da završimo. Inače mi mislim dosta, znači ja nemam puno, 10 da imam i klijente albanske nacionalnosti i da radim bez problema sa njima. Inače mogu se pohvaliti da napisao sam do sada, možda ne mnogo, možda 2 ili 3 neke žalbe na albanskom jeziku i jedan neki zahtev za premeštaj zatvorenika ili tako nešto i sve mi je usvojeno. Sve što sam na albanskom jeziku napisao, sve mi je usvojeno. To je onako meni bilo baš simpatično. Skoro sam sa koleginicom pričao iz kancelarije da ću od sada sve pisati na albanskom. Ako je to tako... Sjajno. A pretpostavljam da je onda tvojim klijentima, imaš sigurno neke klijente koji su Albanci, da im je lakše prosto da ti se otvore, jer ne postoji nikakav posrednik između vas koji prevodi jezik, nego ti direktno razumeš ono šta ti on govori. Uglavnom, mislim, dobar deo tih klijenata su stariji ljudi, stariji Albanci, koji i govore srpski, mislim, kao i svi stariji na Kosovu, kao govore jezike, ali vidi se da oni dugo nisu govorili, na primjer srpski, pa onda zastajemo i onda uvijek ja kažem Falščip. Evo, govorite slobodno albanski, meni nije problem. I onda tečnije rešavamo probleme. Zdravo, to mi zvuči baš korisno. Htjela sam da pitam kako Albanci reaguju na to što govoriš albanski jezik. Mislim, s obzirom na to da dosta mali deo Srba na Kosovu govori albanski jezik, naročito ne mladi. Iskreno oduševljeni su. Mislim, ja to umem i da malo koristim. Naravno, ja to kad uđem pa kao malo... Imaš neku anegdotu? Pa da. Imam, jednom sam sebi spasio glavu. Iskreno. Mislim, ovo je baš, čuo sam da ti ispričam, to stalno pričam svima. Bio ja u Đakovici, sad Đakovica znamo. Dobro. Koliko je friendly kao mesto. Međutim, došao sam ranije nekih pola sata i preko puta svuda u Đakovici ima kao neki par kafića s nekim malim onim bašticama uskim. I ja kao seo, popijem kafu i onu togu koju mi oblačimo, ja sam ovako prebacio preko stolice i najlazi jedan čovjek 50 godina, onako baš malo, da kažemo, strašnijeg izgleda i kao video togu i pita me sad na albanskom, pošto zna da je toga vezana za sud i pita me sad, pričamo na albanskom, ja ću prevoditi na srpskom, pita me si sudija ili advokat, ja kažem advokat, on kao seda, odakle si, kažem iz Mitrovice. Gdje živiš? Ja rekao u Bošnjačkoj. Inače ne živim, ali mi je najlakše kažem Bošnjačkoj, pa onda mogu možda i da improvizujem kao Bošnjak sam ili Hrvat ili nešto drugo, što je Đakovica. I tu onda kao mi pričamo nekih 10 minuta. Ne znam, ili znaš ovo, kažem kako da ne, znaš ovo kako da ne i tako tu nešto. I on u jednom trenutku onako kao gleda me i kaže na albanskom, to ću reći mnogo smešno, aki ni problemat me škijata tjen veri. Ili imate problema sa škinjama, sa Srbima, kao gore na severu? Ili imate problema sa Srbima? Kao, da, apsolutno. Ne, ja ovako, mirne glave, kao, dobri su. Sjajno. Sljedeća stvar je, zanima me da li bi ti savjetovao, a pretpostavljam da bi, tvojim kolegama i uopšte mladim ljudima na Kosovu da uče albanski jezik? Pa ne, pustite da ja budem jedini. Kao vratiti se meni za sve što mi je potrebno. To je kao moj bonus. Šalim se, pa naravno, mislim, stvarno glupo je živjeti. Pogotovo ako ste pravnik i advokat i tako dalje. Mislim da od advokata Srba albanski govori, još advokat Brkljač govori bolje od mene. I govori Pantović, advokat. Drugi mislim da ne. Možda nešto malo ograničeno. A naravno... Pa ne možete, mislim, ne znam, stvarno je, baš je glupo da ne učimo jezik jednih drugih, a da tu planiramo živimo ceo život. Pa da, jednostavno... Stvarno, mislim, ne znam, da li je to neka naša kao odbojnost, ne znam šta zbog svega što se... Da, je to inat ili jednostavno neka vrsta, ne znam, lenjosti ili jednostavno nismo osvešćeni o tome da treba da govorimo? Mislim da su lenji, mislim, inat se prostire samo dok ti nešto ne treba.
Aha. Veli jeste, mislim, kao, ja neću, a kad mu treba, bilo kome, treba nešto, onda kao, Progovorit će na kao, leđa. da, ba, nema, mislim, lenjost uglavnom, mislim da do toga, treba učiti, što? Ja sam mislila Mislim, izvini što te briga, znaš si odeš u Nemačku i kao sad ja neću naučim nemački. Pa da, potpuno ne možeš da apsurdno radiš. razmišljanje. Pa je tako, zašto onda ovdje razmišljamo? Da. Ja sam mislila da je biti advokat to tako jedno onako sterilno zanimanje, kao odeš na posao, doneseš neki predmet, ne znam, nosiš aktovku i sve to kao iz filmova, i onda sam u razgovoru sa tobom malo pre shvatila da to apsolutno ne izgleda tako, da je to daleko zabavnije i da ima mnogo više anegdota nego što sam mislila. Jeste. Mislim, znate šta, ono, kao gledamo svi filmove, ono, kao pa uvek u delce, kao to. Kravatice. Jeste, tašna mašna, poklon flaša. Da, pa treba kao izgledati lepo, jel da? Ali je vrlo zabavno, stvarno, to je baš onako jedno zanimanje koje je puno nekih avantura, sitnih, dnevnih, krupnih, većih. Vi ste u različitom društvu, ali stvarno različitom društvu i slušate različite probleme, ali tu ima i anegdota puno, mislim. Sudite se, ne znam, nekad za neke minorne glupe stvari, za kamen međaš, a nekada ste na, ne znam, specijalnom sudu i tako dalje. Mislim, sad ko šta radi, ali sigurno do jednom trenutku kad krenete u advokaturu radite sve one neke sitne sporove i sitne neke stvari, ali tu bude mnogo različitih profila ljudi, različitih priča, iz policijske stanice, iz, ne znam, tužilaštva, suda. Vrlo zanimljivo. Iskreno, nikada ne bih promenio svoju profesiju. Nikada. Da mi sad neko kaže, budi sudija Vrhovnog suda, ja bih rekao neću. Mislim, stvarno ne bih. Ovo, da ne zaboravim, naporan je posao po pitanju, na primjer, putovanja. Mi mnogo baš često putujemo. Lično ja mislim da za nekih, kažemo, mesečno prođem bar najmanje 3-4-5 hiljada kilometara. Pričam samo o Kosovu, znači po Kosovu, kao prizre nazad. Mislim, gdje god da kreneš, tebi treba bar 2-3 sata samo putovanja. I to nije samo, bukvalno nema grad na Kosovu gdje nisam bio, i gotovo da nema sud pred kojim nisam zastupao ili postupao. Jel ti bude zabavniji neki zadatak, ne znam, sad, kako da kažem, kontam ja da se ti uneseš u svaki slučaj podjednako i sve to, da se svime baviš podjednako, kako da kažem, više svoje pažnje daš svima podjednako, ali jel ti bude nešto kao zabavnije? Da li ćeš da kao nećeš, ne znam, raditi razvod ili ćeš raditi nešto malo uzbudljivije? Pa naravno, mislim, imate ovih predmeta koji su onako toliko tipski, mislim, naprimjer neko utvrđivanje pravosudja. To nisu izazovni pravno. Imate predmeta koji su stvarno onako, oni malo ređe dođu, ali da su pravno vrlo zanimljivi, morate tumačiti tu neke norme, neke zakone, pa da se tu s nekim kao, kako bih rekao, u tom nekom pravnom duelu ste i izoštravate svoj um. Mislim da je najzabavnije, ugodnije, kako bih rekao, najinteresantnije svakom advokatu kad mu apelacioni sud usvoji žalbu. To je jedan poseban moment za svakog advokata. I to će svaki advokat reći, jer, na primjer, vi potrošite ne znam koje vreme u tom nekom sudskom postupku i sud donese odluku koja se vama ne svidi i onda vi napišete žalbu i ta žalba se usvoji, što znači da sud, na primjer, nije bio u pravu, nego ste vi u pravu, pa se to nešto vraća i tako dalje, ili presuđuju vašu korist. Onda je to onaj gušt. Sjajno. Predraže, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala i vama. Moram da priznam da sada ja onako dosta drugačije gledam na advokate, zato što, eto, objasnila sam malo pre o toj potpuno drugoj vizuri toga kako sam ja videla tvoj posao. Hvala ti puno. Meni je bilo danas jako zabavno, nadam se da si ti uživao i to je to. Hvala i tebi, hvala vama, nadam se da ćemo se družiti i dalje. Ja se isto nadam. Hvala što ste pratili naš podcast. Gledajte nas i u sljedećim epizodama.